Stvarno, već se smiješ. I pozdrav svima, dobrodošli u današnji epizod PES-a. Igramo sa Moronom Cegijem koji će mi uskoro poljeljati vodu na glavu. Uskoro? Uskoro, da. On je Manchester United, ja sam Juventus. I idemo u akciju. Tako? Tako je. Tako je. I koje mislim će biti rezultat? 4-2. 4-2. Da plaćamo. Ništa, pripremamo. Ne, ja sam sve to što. Sad mislim imamo E5-2 kurada, ja sam to sam ga ja isro. A dok bude u videu će biti manuće. Fernandes. Higuain. Daj bala. Ujebo to do drugu. Bilo. Ha? Bilo, više nije. Prođeš pola. Evo, kako si. Nisi. Šta? Šta? Sudija, čelavo govno, nemoj da sereš. Tu nije bilo dovera. Nije bilo dovera nikako. Švajnik ti šuta. Ovo. Ovo su ih igrača Švajnštajger. Neka baš ne jedna bi to mogli čuvati. Quick counter. Quick counter. Ili pa ti ti obrać već. Pa jebote sudu odmah. Šta sam... Ja ne ne šta sam opravio apelio. Možda sam trojicu na napad da se dodavam budala. Jebote, lady. Ja sam vas glupio tvoj obrana. Sad će ona četiri ovo. Da, sam je ovo dva, sad će ona četiri, ja. Da. Jebote, šta šutiš, pričaj malo pičko. Pričaj malo. Ne, misliš, ti joj misliš, pričaj, šta šutiš ko pička. Ajde, pričaj malo. Živi se. U događaj. Ovo je ovo rivalstvo. O, jebote, pjavi što radiš. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Prvi pokušaj. Prvi. Prvi zadnji. Drugi. Šta? Jebote, onaj... Fal. Opa. Ajoj, Dani Alves! Dani! Kvarda... Ujebote, šta radiš ti? Kvarda... Šta Dani Alves napravi tu obranu i ti tako usreš? Ja sam bolio dva puta opet. Dva gola sam zabio. A gleda prema še dva penala. Mi ti rekao da sad ja. Puka srećke. Sreća. Nije da se izlačimo, to je čisto sreća. Higuain! Znači kako čudaka zgola, sad jako nisko mogu to biti. Daj bala! Pa...
O majko sveta! I danas 4 šutevi na gol. A u okvijel ja 2. To je 2 što su bila golovi. To je vrhu vojica. Daj bala! Lepilo. To je treba doki sa igrališta. Steroidi. Ne, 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 zaustavi njega, ne, ne. Bro, GG. Bravo, GG. GG, good game, Buffon. Gdje smo da to funkcionira? Ne može. Tu je Buffon. Nema roha. Brani to. Nema prolaza. Ajmo Kedira. Kranes. Bravo. Ne! Idemo malo da promijenimo situaciju. 4-4-2. Kedira nazad, Pjanić. Nane, jebo ste led, daj da je blavu, tako, da je blava, ide gore. Onako, kvadrat ide van. Ja ćemo ba, jebem, nisam stavio manđati prvi sastav. Znači, di blava je izgleda i napad. Htio sam manđu, malo manđu da se poiva s fotocom. Jebo, da se stopao, vidite sve, to možda desim. Kako je to? Ali to je Runi! To je Runi potok crnčuga da kada je to znao! Bravo, Stevo, šta sam ti ja rekao? Runi je znao kod crnčuga bol kada je trčao. Stevo. Gle ovo, kako osme lopto, bok te! Dobro, daj se dobro. Dobro in time. Dobro, hop 1, hop 2, hop 3, hop 3. Boba Ljaric, Petra za svojim bivšim igračima, tako mu uletio. Lovo, Markizio. Daj bala. Jebem ti, ne to! Ne. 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 Fuck. Top one! Jebem ti top one! Ne bi bilo lijepo da je to šta 3-2. Jebem ti, Pjanić. Skidaj! To Kedira! Jebem ti! To Kedira! Jebote ovaj babizu. Jebava, Venturi! Venturi! Joj! To! Ne, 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 ne! Daj bala! To! Ne, 4-2! Piško! Da, bolje se ga ne primi. Ne, gol. Da, da. Ne, kurvo! Kaj kurvac? Jebem ti suca više. On je bio fair. Ovaj treba bi gol. Trebao je. Jebem ti suca. Jebem suca. To je treba bi gol. Ovaj treba bi gol. Al nije shvati. Aj, kakva je to ekonomika. Bravo, Mez. Ovaj gol, ovaj gol. Teba, stavi nogu, jebem! Samo stavim, nogu stavim. Ne, pjanje sad si da... Jebote. To sam slučajno, napred sam ti još udati.
Au. Ništa. Čuo ništa. Nije to ništa. Ne može. Ajde, ovo to lame. Jedi gol, brad. Ja sam ti je dao mnogo. To ti je sreće ili nema? Da. Naravno. Sandro. Sandro. Fernandez. Hernanes! Koji gol, e? Cik, cak, cik, cak, cik, cak, gol. Ne. Skidaj po kon. GG! Ne, GG! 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 Ne, po kon. Jo, jel to 120 minuta? Jebem ti. Jebem mu. Jebem ti penale gol. Ja ne znam penale. Ne znam ni ja. Gdje to ode, bog te. Evo, hoću da vam stirati, ne znam zašto, ali hoću. Ovo je bio Aguero drugi penal. Ovo. Kako je to išlo tak nisko? Ja nema puno dok sam ja u zrak. Ja ti ovdje jednu pičku materinu, to je bio Aguero penal u ovdje. Jebote. Te pogodi okvir, bog te. Ne znam. Magnifikante. Ovaj tu pedeš što je došao, Milo može nešto napaviti. Zašto si pomaknio od Milo malo? Da nisam otim ljudi. I hoće li Gigi spasit Juventus pobediti? Hoće li Juventus pobediti? Hoće. Ko šuka? Hoa Mata. Hoa Mata vs. Big Buffon. Buffon! Jebe, penal. Ori Gigi Buffon! Jeste tamo, jeste dobri, ja sam bio bolji. Koji glupi kraj, event i a bio sam bolji, nema što ti nisam jebio. Kako? Po čemu? Po svemu! Po čemu nisam? Ja sam bio, ja sam imao veći postotak udaraca. Nisi! Imao sam 12 udaraca, 9 ovdje. Nisi imao niš bolje od mene, baš ništa. Faule. Nisam, to nije bolje. Hvala što gledali ovaj glupi video sa ovim idiotom. Vidimo se sljedećem. See ya.